Ovih dana, gospodine direktore, okupili ste ponovo sve radnike i, kao što ste i ranije najavljivali, pred vama je redovan godišnji remont koji je zapravo i počeo. Evo najpred da kažemo šta obuhvata ovogodišnji remont. Kao što ste rekli, pre nekih dve nedelje normalizovali smo radne planove, barem što se tiče broja radnika. Grejna sezona je završena, onako kako smo svi mi hteli, bez ikakvih problema, bez ikakvih ispadanja ili nekih havarija. Ono što nas sada očekuje do početka sledeće grejne sezone, to je remont koji mi kao preduzeći moramo da uradimo kako bi sistem i sledeće godine i za sledeću godinu, odnosno grejnu sezonu, bio spreman da odgovori svim zahtevima naših korisnika. Trenutno celokupna tehnička služba radi na remontu, deo ljudi radi u kotlarnici na čišćenju kotlova, čišćenju ekonomajzera. Svi znamo da smo mi polovinom januara prešli na gas, međutim ipak pola grejne sezone, grejali smo na mazut, izuzetno prljavo gorivo. Evo sada je trenutak da to rešimo, da očistimo i kotlove i ekonomajzere i svu prateću opremu u kotlarnici. Drugi deo tehničke službe radi u podstanicama, radi se na elektronici, radi se na pranju filtera, izmenjivača, tako da ja očekujem u narednom periodu da obavimo celokupan remont po planu remonta koji smo planirali i da spremno dočekamo sledeću grejnu sezonu. To je svakako važno da se remont obavi uspešno. Ono što toliko nije možda važno za naše slušalce i vaše potrošače jeste koliko košta remont. Što se tiče remonta, kada bude završen, ja mogu da kažem koliko tačno košta. Sada se radi defektaža, znači utvrđujemo ono što nismo mogli u grejnoj sezoni da utvrdimo, da li treba zameniti, da li treba staviti novi deo, remontovati određene delove, tako da kad se sve završi možemo da kažemo i da izađemo sa kompletnim ciframa koliko će ovaj remont koštati. Ja ne očekujem da to bude ništa više nego ranijih godina, čak šta više neke delove, zahvaljujući gasu sad nećemo obuhvatiti remontom, ali opet kažem, deo grejne sezone, odnosno pola grejne sezone, grejali smo na mazut, tako da će ovo možda biti i zadnji put da radimo ovako obiman remont. Sledeće godine idemo od početka do kraja sezone na gas i mislim da će to u mnogome umanjiti iznos ovakvih remonta između dve grejne sezone.